Direktore, ja ću razgovor da počnem jednim neobičajenim pitanjem. Kako se zove vaš javno preduzeće? Javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Za planiranje? I uređivanje građevinskog zemljišta. Dobro. Ovo prvo šta znači? Pa znači da izrađujemo plansku dokumentaciju za potrebe grada Pirota od najvišeg akta prostornog plana do najnižih urbanističkih projekata i planova. Detaljne regulacije, generalne regulacije, dakle, jednostavno planiramo dalje razvoj grada. Da. Ovo drugo, dobro, vi imate i ljude koji rade projekte. Tako je, tako je. Znači, to služba... u ovo planiranje ili? Pa, to je u sklopu planiranja, naravno, nakon izrade planova koji postavljaju osnove za razvoj, onda se pristupa pojedinim detaljnim dokumentima, to su izrada projektno-tehničke dokumentacije za razno razne investicije, dakle i za uređenje saobraćajnica, za izgradnju i uređenje objekata visokogradnje, tako da radimo svestrano i kompletno dakle, uređenje grada. Svako javno preduzeće, iako posluje uspešno se vi, ne dobije mnogo para, osim komunalca koji radi po planu iz budžeta. Jer dobijate vi nešto ili ono što zaradite, da tako kažem? Pa nijedno preduzeće ne dobija pare na lepe oči samo zato što je gradsko. Svi mi radimo neke poslove za potrebe tako grada. Je. Povereni su raznorazni poslovi, komunalne usluge, što se tiče nas. Dakle, mi izrađujemo za potrebe grada, rekao sam, plansku dokumentaciju, projektno-tehničku i vršimo uslugu stručnog nadzora za ovaj, gradske investicije. Od ove godine smo krenuli u pružnje geodetskih usluga, s obzirom da smo sada kadrovski i tehnički osposobljeni za to i nakon završetka tih pojedinačnih poslova dobijemo za to naravno sredstva koje su prethodno predeljene u budžetu i koja su ugovorena u glavnom ugovoru između nas i grada. Pored toga, naše preduzeće se manjim delom finansira i iz drugih poslova koje pružamo, dakle iz istog spektra poslova, ali koje pružamo za druge korisnike. Da li za druga lica. Za druga lica, da li su to škole, druga javna preduzeća, građani, grupe građana, druga pravna lica, dakle, ali glavni deo od nekih 80% prihoda ostvarujemo od usluga koje pružamo za grad Pirot. Dakle, koliko radimo, toliko zaradimo. Tako je. Da li u budžetu postoje planirana sredstva za takve namene? Naravno, ne bi to moglo da se isplaćuje da nema. Dakle, na početku godine se pravi taj budžetski okvir i dobija se određena suma novca koja je raspoloživa za te naše poslove. Mi na početku godine pravimo, kao sam rekao, ugovor sa gradom gde preciziramo koje ćemo poslove raditi tokom jedne godine za potrebe grada i nakon završetka tih poslova dobijemo za to određene sredstva. Dobro, šta znači ovo uređivanje zemljišta? Pa to je povezano, dakle, planiranje i uređivanje građevinskog prostora, građevinskog zemljišta, dakle, to je sve jedno... Dakle, vi planski... Uređujemo grad. Da. I sad... pružamo osnove za dalje razvoj grada. Razmišljao sam o tome, zbog toga sam i ovako počeo razgovor. Jer, obično, neću govorim o drugima, kad dođem kod vas mi razgovaramo o nečem trećem. Razgovaramo o tome šta će se raditi, kad će se raditi, kad je počelo. Tako je, tu ste baš upravo, jer mnogi zanemaruju ovaj naš drugi segment poslovanja, to je upravo ta izrada planske i projektne dokumentacije, s obzirom da je glavni fokus i građana i cijela javnost je usmeren ka investicijama i onda najveći deo naše, da kažem, ovaj, razgovora i svih tih intervjua je upravo, su upravo gradske investicije, ali to je samo jedan segment, najvidljiviji segment našeg poslovanja, upravo malo pre sam rekao i kojim se drugim poslovima mi bavimo. Dakle, vi, šta sa gradskim investicijama? Vi ih realizujete, odnosno vršite nadzor, radite projekte, je li to to? Tako je, vršimo nadzor. Grad Pirot znači u svom budžetu izdvaja sredstva za investicije, određuje koje su to investicije na osnovu već izrađenih projekata koji su rađeni prethodnih godina i na svim investicijama gradskim mi smo obavljamo taj stručni nadzor, praktično pratimo i realizujemo te investicije. Dakle, dozvoljavate, odnosno procenjujete da sam dobro počeo razgovor. Pa dobro, u svakom slučaju, kažem, obično se zanemaruje taj drugi deo našeg poslovanja i, kažem, glavni fokus je na tim investicijama, ali naše preduzeće ima dve službe, odnosno tri, i te službe za projektno-tehničku i za plansku dokumentaciju su
ponekad zanemarene, a upravo odatle kreće praktično ceo taj proces jedne investicije od planske dokumentacije i od izrade projekata. I vi sve ove informacije, sve ovo što ću vas pitati, dobijate iz gradske uprave na osnovu čega? Kako mislite? Sve ovo što se radi, kako dobijate? Kao zadatke treba da radite to, to, to i to, ili dobijate kompletnu informaciju? Pa gledajte, na početku godine, odnosno prilikom izrade budžeta i kasnije rebalansa budžeta, pravi se plan investicije. Naravno, i mi učestvujemo u tome, konsultujemo se i mi, odnosno zajedno sa gradskom upravom pravimo taj pregled i spisak investicija, ali naravno grad Pirot kao nosilac, odnosno kao investitor i kao finansijer tih poslova, određuje u konačnom smislu koje su to investicije. Naravno, kaže, mi se konsultujemo i uvek smo tu prisutni u tom planiranju, ali taj konačan spisak investicija se nalazi u budžetu grada, to je dakle izvor, a onda iz budžeta grada mi to implementiramo u naš plan poslovanja. Dakle, vi govorite o realizaciji investicija infrastrukturnih i tako dalje, a možda bi trebalo da neko iz grada o tome govori. Pa dobro, to je verovatno neka praksa od ranije kada je direkcija za izgradnju praktično bili finansijer tih poslova i sve odavde polazilo, pa je neka praksa bila da se odavde daju, da kažem, informacije. Ali često i na kraju krajeva gradonačelnik sam govori o investicijama, koji je najpozvaniji za to kao prvi čovjek grada, tako da ne manjka informacija, ja mislim, iz gradske uprave oko investicija. Pa dobro, zato što on ima većnika za investicije, pa se mi ponekad pitamo zašto većnik za investicije ne govori ovo nego Slaviša Svilar. Pa vi mene pitate, ja sam tu da dam odgovor na pitanje. U dakle, poslove grada, naravno, ja ne mogu da ulazim i u raspodelu. Cilj prvog dana razgovora bio je da iščačkam i dođem do suštine. A suština je ovo što ćemo dalje da govorimo, s obzirom da ste vi dobili nasledno pravo, da tako kažem, da govorite o realizaciji svega onoga što se radi. Gradska uprava, odbornici, su, boga mi, najviše para i ove godine odvojili za investicije. Budžet je ogroman za naše relacije, ali kad se kaže 430, toliko? 500 miliona, odnosno 4,2 miliona evra. Dakle, nikad više posla za vas. Tako je, tako je. Ovo je, da kažem, rekordan iznos za investicije u zadnjih 10 godina, koliko barem ja aktivno pratim dešavanje u gradskoj upravi. To je nekih 20% budžeta grada, što je zaista jedan impozantna cifra, s obzirom da znamo koje sve obaveze grad i gradski budžet treba da podmiri. Tako da je puno posla pred nama i jedna izazovna godina je zaista u tom investicijnom pogledu pred nama. Krenuli smo je na vreme, već se neke investicije rade, neke su već sitne realizovane. Tako polako, da, sad ću da vas neću pitati. Da govorimo dakle, u vašim rukama je 530 miliona, ovo kažem figurativno, odnosno vi znate kako će se 530 miliona potrošiti. Da, ne ide to preko nas, naravno ide to sve iz gradskog budžeta, ali to je iznos koji će biti utrošen za investicije za ovu godinu. Dobro, u 10 rečenica mi samo recite prošla COVID godina, u kojoj ste meri zadovoljni sveukupno rezultatu? Ja sam izuzetno zadovoljen pre svega činjenicom da ni u jednom trenutku tokom godine i prošle i 2020. koja je prva, da tako kažemo, COVID godina koju kako ste pomenuli, nijednog trenutka nije smanjivan iznos za investicije, s obzirom da znamo sa kojim se izazovima sve suočavala gradska uprava, kao i svi javni korisnici sredstava, tako da u tom pogledu nije smanjivan iznos, čak naprotiv povećavanja tokom godine kao i do tada što je bilo, a sama realizacija koja je ostavljena kasnije na nama i na izvođačima je u velikoj meri realizovana, tako da eto i prošle godine smo osim par sitnih poslova koje ćemo pomenuti, a koji su počeli i završili se već u toku ove građevinske godine. Dakle, većina poslova je uspešno završena i nadam se na kvalitetan način i što je najvažnije skoro u svim situacijama u ugovornom roku. Kako beš, koliko ste prošle godine imali na stolu para? Pa oko 3 miliona evra za investicije prošle godine uloženo. Ja se ne razumem u evre, koliko to... Pa oko 350 miliona dinara. Dobro, sad idemo trošimo ovih 530 miliona.
da ih svrstamo onako po, kako vi zovete, po, nisu situaciji, kako se zove, po segmentima, ajde. Pa po segmentima. Ajde, po segmentima. Ajmo prvo, gradske ulice. Pa gradske ulice ovako, do sada, kažem, nekoliko poslova su preneti iz prošle godine i to smo iskoristili ove lepe dane u prethodnom periodu da to realizujemo, tako da je do sada već završene dve manje investicije, to su krak ulice Prisenski put i Njegoševa ulica ovde ispred Velikog mosta. Ta investicija je završena, odnosno asfaltiranje je bilo prošle nedelje. Pored toga radit će se ulica Senjska, to je ulica koja izlazi, jedna kružna ulica koja izlazi na ulicu Ćirila i Metodija, tamo je postupak javne nabavke sproveden i izabran izvođač radova, ali treba da se prethodno zameni vodovodna mreža, tako da će vodovod po svom planu verovatno vrlo brzo krenuti sa zamenom vodovodne mreže, a nakon toga će uslediti realizacija investicije i rekonstrukcija te ulice. Samo, s obzirom da je mnogo para, da otprilike znamo, vi znate šta ja još tražim, koliko košta i ko izvodi radove? Izvodi radove firma Drumovi, a sad oko vrednosti, dobro, nemam te sve podatke kod sebe. Cirka, kako vi kažete? Cirka, pa cirka je to oko 5,5 miliona dinara, konkretno za Senjsku ulicu. Dobro, Senjska, idemo dalje. Zatim ulica Dobrodolska u naselju... Konačno! Pa nije konačno, pa ta ulica je započeta pre dve godine, je asfaltiran deo te ulice kroz naselje Đeram. Mi smo prošle godine uradili projekat i za ovaj deo ulice kroz naselje Prčevac i odmah, eto, ove godine je stavljena u budžet grada za realizaciju ta investicija. Vrednost te investicije je negde oko 15 miliona dinara. Tender je u toku, dakle, danas je otvaranje ponuda, dakle, još uvek ne znamo izvođača, ali ta investicija će praktično, verovatno, negde tokom aprila krenuti sa realizacijom. Izvinite, onaj krak naviše, on je, ja bih rekao, najgorim. Da ne kažem najružniji. Jeste, to je krak ulice Dobrodolska i takozvana, ne takozvana, nego ulica Belska se zove. Mi smo projektom obuhvatili i uređenje tih krakova ulice Dobrodolske, tako da će kroz realizaciju te investicije biti... Ono je najgore što sam video do sad. Biti uređeni ti delovi, odnosno ti krakovi ulice Dobrodolske. Zatim ulica Revolucionarnih sindikata u naselju Đeram takođe. Tamo vodovod trenutno radi zamenu vodovodne mreže, ulica je u lošem stanju zaista i mi smo tu investiciju čak planirali prošle godine, ali nismo jednostavno stigli da to realizujemo i vodovod je krenuo tamo sa zamenom vodovodne mreže pre otprilike dve nedelje, čini mi se, i očekujemo da vrlo brzo završe tu investiciju i ta investicija će biti realizovana ovog. Jel možete otprilike, kad govorite za svako, da otprilike kažete kad će početi radovi? Dobro, ovde je tender u toku. Pa za ulicu Revolucije sindikata, kažem, trenutno se radi zamena vodovodne mreže, tamo još uvijek nije izabran izvođač radova, tako da čekamo taj tender da se sprovede. Uglavnom su sada sve investicije upravo u tim postupcima javnih nabavki. Deo javnih nabavki za potrebe grada vršit ćemo i mi da bi ubrzali ceo taj proces, dakle dobili smo ovlašćenje od grada da sprovedemo od nekih 7-8 javnih nabavki da, kažem, ubrzamo taj proces. Neke nabavke su već, kao što sam rekao, za Senjsku okončane, neke su pri samom kraju, dakle, donešena je odluka o dodjeli ugovora, čeka se protok određenog vremena da bi ti zakonski rokovi istekli, neke se tek raspisuju, tako da očekujemo... Dobro, omeđajte onda bar u prvom delu godine, u drugom delu godine. Očekujemo da, kažem, tokom aprila mjeseca kompletna procedura oko javnih nabavki bude završena i da nešto već u aprilu, a glavni deo poslova tamo u maju praktično bude na raspolaganju, odnosno sa aspekta dokumentacije bude spremno za izvođenje. A još bitni podatak, a naslanjamo se i na prethodnu priču sa početka, je da za većinu tih, ne za većinu, za sve te projekte, projektna dokumentacija je urađena prošle godine, dakle ne čeka se sada izrada projekata da bi se krenulo sa realizacijom investicije, već su projekti već... Jeste vi sve te projekte radili? Većinu. Neke projekte je grad Pirot obezbedio na tržištu preko drugih preduzeća, tokom ranih godina, sada već ne, sada kompletnu dokumentaciju radimo mi, ali za te investicije iz ranih godina, odnosno za projekt iz ranih godina, deo projekata je radila... Ja bih rekao da je najracionalniji, najjeftiniji vid da ih radite u odnosu na druge. Pa gledajte sa aspekta... Jeste skupi? Pa nismo skupi, ja mislim da pratimo u tom delu projektne tekstove dokumentacije, pratimo neke tržišne cene, na kraju krajeva grad ne bi potpisao ugovor sa nama da smo, što kažete, vi skupi.
a sa aspekta drugih stvari kvaliteta, ja mislim da eto, mi smo opet tu, da kažem, i direktno zainteresovani za samu realizaciju tih investicija, tako da ovaj, tu smo uvek na raspolaganju u gradu za eventualne neke korekcije, dorade, izmene. Dobro, idemo dalje. Zatim krak ulice Stojana Milodinovića, jedan manji deo ulice. To je isto ulica koja će se raditi iz programa redovnog održavanja, taj postupak nije sproven, tako da to su investicije koje će se realizovati u drugom delu godine. Ulica Dunavska u romskom naselju takođe i ulica Carice Milice, jedna manja ulica u naselju, to je naslanjaju se na ulicu Kapitana Kranovića, to je naselje koje će biti. Vi kad kažete redovno održavanje, tu postoje posebna sredstva za te namene. A ovo što pominjate drugo, a ne pominjate redovno održavanje, to je na osnovu drugih sredstava. Da, da, ali mi smo od pre nekoliko godina, to znate i vi, pričali smo to više puta, kroz program redovnog održavanja uveli kategoriju pojačanog održavanja. Da. Dakle, ne podrazumeva se kroz održavanje samo krpljenje rupa, prekopa, razno razne sitne popravke, nego i asfaltiranje i preslačanje manjih delova ulica. Da, zato sam pitao. Tako da jedan deo ovih ulica koje pominjem će se realizovati preko programa redovnog održavanja, a drugi deo ulica preko projekata koji su izrađeni samo tako za je. Potrebe tih ulica. Idemo dalje. To je što se tiče ulica. Kada je reč o trotoarima, to je sledeći segment. Pa dobro, ajde neka, ja sam tu mislio zajedno, ali nije bitno, trotoari, interesantno je. Da. Trotoari, radit će se trotoari u ulici Ćirila i Metodija, ovde od Pazarske crkve do ulice Milove Manića. Ta nabavka je već sprovedena, dakle očekujemo, šta ja znam, za neki možda 10 dana početak radova. Izvođač je firma Nema problema iz Pirota, a vrednost te investicije je oko 15 miliona dinara. Zatim trotoari u ulici Jevrejskoj, ova pored policijske uprave, to je ta ulica. Tamo će se raditi pored trotoara i parking prostor ispred ovih zgrada u Jevrejskoj ulici. Jedna vrlo bitna investicija, možda i najbitnija investicija u... Koliko para za Jevresku? Za Jevresku trenutno nemam podatak kod sebe, mislim imam ga to... A ko radi Jevresku? Još uvek je postupak javne nabavke. Okay, okay. Javne nabavke je u toku. Jevreska ulica je 11 bez PDV-a, znači oko 13 miliona dinara je ta investicija. Jedna bitna investicija, možda kažem i najbitnija u delu putne infrastrukture za koju ćemo, koja će ove godine biti realizovana, to je ulica Srpskih vladara Vojvode Mišića, radit će se dakle od semafora do gazele, desna strana trotoara i sam kolovoz, dakle radit će se i kolovoz i trotoari. Da. Također će tu biti potrebno zameniti vodovodnu mrežu pre toga i za tu investiciju na javna nabavka još uvijek nije raspisana, tako da očekujemo da se ta investicija i zbog zamene vodovodne mreže realizuje u drugom delu godine, ako već kategorizujemo, da kažem, prvi i drugi deo godine. Zatim trotoari odmah u nastavku ulica 22. divizije, to je tamo ispred. Konačno. Ispred vas. Dobro. Pa nije konačno, sve dođe u jednom trenutku na red. Mi smo, okay. mi smo prošle godine puno puta pričali i kad god pitate nešto, ja kažem, to je ušlo u plan kapitalnih investicija. Dakle, sada se, eto, realizuje iz tog plana kapitalnih investicija veliki deo projekata, tako da nije taj... A tu nešto spada u kapitalne investicije? Da, svi ovi projekti, većina njih koje sada pominjem, te ulice Dobro. I trotoari, su već sadržani u tom planu i iz njega se crpi na kraju krajeva. Da se razumemo, idemo dalje. I ulica Cara Dušana, takođe jedna frekventna ulica u naselju, prema naselju Đeram, zbog nurijenih trotoara, frekventna ulica, pešački saobraćaj se odvija na kolovozu, što je vrlo loše i nebezbedno, i grad Pirot je prepoznao naravno i taj problem i projekat je urađen pre 2 godine i ove godine će biti realizacija te investicije, dakle nabavka još uvek nije, odnosno raspisana je upravo ovih dana, vrednost te investicije nekih 15 miliona dinara. Za I kad završi. Se brat bratu sakupi, koliko za ulice i trotoare? Mi smo još završili, sad su parking prostori sledeći. Ali nismo, čekam vas za istorijsku ulicu, preskočili ste Nišavski odred. Za Nišavski odred projekat je konačno završen u januar ove godine, velika je predračunska vrednost, nekih milijona evra je za realizaciju te investicije, s obzirom da se kompletno ruši postojeći kolovoz, spuštaju se sve instalacije, uređuju se trotoari, tako da je taj projekat dostavljen gradskoj upravi, kažem, negde u januaru, čini mi se da smo završili taj projekat ove godine, i verovatno će grad Pirot aplicirati pri nekom ministarstvu kada bude odgovarajući konkurs. Velike pare, koliko otprilike? Pa rekao sam oko milijon evra, oko 120 milijona dinara.
Tako da... Dobro, ajde parking prostori. Parking prostori uređuje se trenutno u ulici Kneza Miloša, znati sami ovaj zadnji parking prostor kod Solitera. Tamo je trenutno završena ta partija 1, odnosno vađenje cisterni, nekih blizu 40 tona gvožđe je izvađeno i smešteno na regionalnu deponiju i tim otpadom će upravljati dalje investitor, odnosno grad Pirot. Prostor je ovaj trenutno popunjen odgovarajućim materijalom, izrađuju se ovaj trenutno ivičnjaci, biće behaton staza i ja očekujem verovatno već sledeće nedelje koliko vreme dozvoli da taj prostor bude asfaltiran. Što da obuhvati onaj nazovi parking odmah do tu na, do Solitera sa ove strane. Da, to je sad jedinstven prostor koji da, je oslobođen i tu će biti formirano 25 parking mesta, a kasnije režim parkiranja, pošto ćete vjerojatno i to da pitate, režim parkiranja i za taj parking prostor, ali i za ostale u gradu, radi ovaj, uredit će se posebnom odlukom između, odnosno koju će doneti gradska uprava i parking servis. Vrednost ove investicije, partije 1 je bila oko 13 miliona dinara, partije 2 oko 4,7, dakle nekih 18 miliona, da kažem, je ukupna vrednost, a izvođač je firma Drumovi AID i, kao što sam rekao, očekujem da sledeće nedelje verovatno sledi asfaltiranje tog prostora i završetak te investicije. Takođe će se raditi parking prostor na Kaleo preko puta Lukoil pumpe. Ta je investicija planirana za prošlu godinu, čak su bila opredeljena sredstva u budžetu, ali je ustanovljeno da se prethodno mora obaviti istražne radnje oko arheoloških tih. To je završeno. Nalaza, to je završeno i pare su opet opredeljene ove godine i taj prostor će biti uređen, da kažem, ove investicijone godine. Bio tender? Tender još uvijek nije, taj tender ćemo raditi mi, ali trenutno se radi neka revizija projekta s obzirom da je projekat istekla građevinska dozvola. Taj projekat nismo radili mi, ali mi radimo reviziju sada projekta i verovatno ćemo za nekih mjesec dana da raspišemo nabavku, tako da će investicija biti. Ima li neka prognozirana sredstva tu? Pa ima, ali sad zaista ovaj, nemam za sve. Dobro, da ne prejudiciramo zbog tendera. Takođe bitna investicija je parking prostor u ulici 7. juli, odnosno pozadina zgrada u ulici 7. juli. Aha, znate ulica. Da je ulica 7. juli i prostor ispred zgrada urađen pre 3 godine, a ove godine je planirano uređenje tog prostora iza zgrada. Dakle, tamo gde su one garaže, tu negde? Nisu garaže, nego je tu parking prostor trenutno neuređen. Aha. Garaže su u drugom delu te celine, da kažem, zgrada. I ta investicija je vrednost, mislim da je bilo da je negde oko 35 miliona dinara. Nabavka se pokreće ovih dana, mi ćemo raditi tu nabavku i, kažem, tokom proleća i leta i ta će se investicija realizovati i radit će se ovaj parking prostor na trenutnoj lokaciji gde se obavlja obuka vozača na takvom saobraćajnom poligonu ispred gradskog stadiona. Taj parking prostor će biti za buduće korisnike otvorenog plivačkog kompleksa. I za stadion. I za stadion, naravno. Da. Da. Ne, razmišljam, jer nema, dobro ima ispred jedan prostor. Da, ima stadion. Tamo kod pitch terena. I ono što je u Koravu. I ono je tamo, pored hotela stadion, ali ovaj prostor će biti uređen ove godine. Stigli smo do sela. Da, do? Do sela. Ne, čekajte, koliko para za grad? E, pa nemam sad, nemam takve podatke, ali ja mislim da je, da ne licitiram sad, ali mislim da je negde oko 1,5 miliona evra samo za grad. Samo za putnu infrastrukturu. Dakle, ne za bazen, ne za druge investicije. Kad su sela u pitanju, hoću prvo ja da vam kažem da sam u poslednje 2-3 godine obišao sigurno 70% sela. Možda više nego Vladan Vasić. Nekoliko projekata koji su ticali baš toga. Gornji Visok, Srednji Visok, ovu stranu ovde prema Kamiku i Pasjaču, Prisjan, gore prema Vraništu. Bez obzira na sve što mi govorimo, ima mnogo nezadovoljnih kada su sela u pitanju. Ja ću incidentno da pomenem Pasjač, katastrofa. Vojnogovac, katastrofa. Zaskoci, katastrofa. Sjetit ću se još nekih sela, ali... Kamik Cerdel. Da, Kamik Cerdel. Berovica. Da. Evo ja raspisujem nagradu. Znači, dajem nagradu, a to je... da čitaju portal, šalim se, da neko stigne
vozilom do Berovice. Radite se taj putni pravac ovaj godin. Čujem da su Vladan Vasić i, Spas, i Colić krenuli i da su se predali, da su se vratili. Da, taj put je zaista loš. Ja za neki dan idem sa predsjednikom mesne zajednice. I upravo iz tog razloga taj putni pravac Kamnik Berovica je uvršten u plan održavanja nekategorisanih puteva za ovu godinu. Dakle, ono biće, nije put, ono je... Biće taj put rađen, ne asfaltom, ali će biti istruganim asfaltom, biće probijen, biće nasipan, poravnjen, tako da će biti u ovoj godini, kažem... Dobro, a što izbjegavate stalno Pasjač? Za selo Pasjač je prvo... Ta deonica od Rasnice do Sinje glave Pasjača je nekih 11,5 km, čini mi se da je toliko. Dobro, ali ima jedan katastrofalan deo smo, koji nekad vojska ne, navodno radila. Da kažem, mi smo pre dve godine uradili projekat za nekih 4 km deonice, dakle za asfalt, trenje za uređenje te jedne deonice. U ostalom delu trase postoji imovinski problem sa privatnim parcelama i sa parcelama Srbija šuma, tako da nije bilo moguće izraditi projekat za celu trasu. Projekat je urađen, koliko ja znam, konkuriše se ili se konkurisalo kod određenih ministarstava ili drugih investitora za finansiranje tog projekta. Da li će to biti sad i kad? Zašto je to mnogo to para? Jer... Pa, svakako je mnogo, kažem, prvo je... To je Sinja glava. Da, Sinja glava i Pasjač. Prvo su nerešeni imovinski odnosi, a u ovom delu koji su, gdje su rešeni, mi smo, kažem, uradili taj projekat i sa tim projektom se konkuriše. Bez obzira na to da bi se privremeno taj putni pravac osposobio, mi smo pre 3 ili 4 godine intervenisali delimično i u planu je ove godine, dakle, takođe kao i za Kamnik Berovicu i za Rasnicu, odnosno za taj putni pravac Rasnica Sinja glava, nekih 1,2 km najkritičnije deonice će biti posipano struganom asfaltnom masom. A to je malo, put je duž. Pa dobro je, rekao sam koliko je dug, ali najkritičnije deonice će biti odrađene, tako da eto, pokušat ćemo da privedemo taj put koliko toliko nekom normalnijem korišćenju, a sve u cilju da se u tom nekom normalnijem statusu sačeka realizacija ove investicije o kojoj sam govorio i za koju je urađen projekt. A zašto Vojnegovac izbjegavate? Ne izbjegava se ništa, evo, pošto smo krenuli za selo, da vam kažem, znači, Vojnegovac je s ove godine raditi kilometar putnog pravca. Ja sam juče baš bio u selu Vojnegovac i prošao sam, zaista je put loš, o tome, naravno, znamo svi mi, nije potrebno da sada ja o tome govorim. I upravo iz tog razloga mi smo takođe... Ne, ali, meštanima ništa ne znači što vi znate. Razumete? Pa ne, to vidite da... Onda je tamo prvo što mi kažu put. Vidite da... U Pasjač, put. Ne znam, drugo neko selo, odmah put. Tako je, i upravo iz tog razloga ove godine, kao nikada ranije, su opredeljena sredstva za realizaciju tih investicija putne mreže ka selima. Evo, pomenuli smo već neke, pomenut ćemo sada i ostale. Da, da, da. Dakle, evo da krenem redom. Put ka Dobrom Dolu, takođe, delimično... Sad sam bio skoro, jedan deo je katastrofa. Bio sam i ja prošle nedelje. Jedan deo je loš, naročito, mi smo uradili prošle godine projekat za kompletno ceo, dakle, putni pravac od skretanja. Oni ljudi sami tu čiste levo, desno, rade, pričom dobro, je ovaj tako je. Predsjednik mese zajednice. Organizovani su, pričao sam... Danas izlazi reportaža, pa ćete vidjeti. Pričao sam sa njim ja više puta, kažem, mi smo prošle godine radili kompletan projekat, za ovu godinu su opredeljena sredstva i radit će se takozvana deonica 3, to je, dakle, ta najkritičnija deonica, nekih 1,7 km, rekao sam, i ta investicija će verovatno za nekih 10 dana početi sa realizacijom, nabavka je sprovedena, izabrani izvođača radova, Drumovi AD će raditi. Ko radi? Drumovi. Drumovi? Drumovi, tako da trenutno se čeka potpisivanje ugovora, ta neka procedura koja je zakonski mora da se ispoštuje i, kažem, za 10 dana očekujemo početak te investicije. Zatim, selo Vlasi, takođe pre nekoliko godina je rađena jedna deonica. I tamo su me zvali stop. Ove godine će se raditi druga deonica, taj jedan kružni put kroz selo. Ta investicija takođe je nabavka, ove nedelje će biti raspisana, znači sve to, kažem, je trenutno u tim nekim procedurama i sve će to biti realizovano tokom proleća i leta. Zatim selo Rasnica, kružni put kroz selo Rasnica, koji je takođe u lošem stanju, bio sam prekjuče tamo. Mi smo uradili opet projekat za ceo kružni put kroz selo Rasnica. Ove godine će se izdvojiti, odnosno izdvojena su sredstva za realizaciju polovine tog projekta. Radit će tako je deonica koja je kritičnija. Razgovarali smo tamo sa meštanima i određeno je da ta jedna deonica od jednog drugog mosta, ili kako da vam objasnim, leva strana, dakle,
gledamo iz pravca Pirota ka, ka selu Sinja Glava, dakle, ta leva strana će se raditi i to je investicija koja je praktično ovaj, određena i čeka se sprovođenje nabavke da bi se krenulo sa, sa radovima. Temska Ragodeš, takođe jedan deo tog putnog pravca od kilometar i po, on je asfaltiran putni pravac, ali u tom jednom delu je zaista loše stoće, takođe sam tamo bio prošle nedelje, obišao sam i tu trasu i nabavka je već sprovedena, takođe za desetak dana očekujem da i tamo krenu radovi. Zatim selo Rudinje, takođe loš putni pravac ka tom selu, raditi se 500 metara ove godine kroz samo selo koje je najkritičnije donice, jedan uspon ima i klizište ispred samog sela, dakle ta najkritičnija donica će se raditi ove godine iz programa rednog održanja, ali to na kraju krajeva nije ni bitno, bitno je da se ovaj, taj putni pravac realizuje. Selo Vojnjegovac, malo prepomenuto, dakle radit ćemo kilometar ovaj, asfaltiranja tog putnog pravca, pre nekoliko godina je urađena jedna manja trasa od nekih 300 metara, dakle ove godine još kilometar i gledat ćemo da u narednim godinama kompletan putni pravac ovaj, bude saniran. Kad kažem 500 metara, kilometar, to je zbog toga što se ti poslovi realizuju iz programa redovnog održavanja, tu imamo granice koje su postavljene gde možemo dakle, u određenom broju kilometara, odnosno metra, da radimo te poslovi iz tog pojačanog održavanja. Zatim radit će se sokaci u selu Gnjilan, Cerova, Držina, Sukovo i Barje Čiflik. I putni pravac, odnosno put u selu Veliki Jovanovac od sela do izlaza na magistralni put do nadvožnjaka. To je nekih... I to su primetbe bile da, često. S obzirom da je taj putni pravac bliži, da kažem, ovaj, magistralnom putu i bliži sam, samom gradu, mnogi meštani koriste taj put za kretanje, odnosno za izlaz iz sela, tako da ćemo ove godine i taj putni pravac odraditi. Dakle, vidite da jednostavno smo ovaj, obuhvatili veliki broj sela i ja se nadam da ćemo sa tom praksom uređenja putnih pravaca ka selima nastaviti narednih godina. Mi smo za još dosta sela i za dosta putnih pravaca uradili već projektnu dokumentaciju, tako da kažem sve je to ušlo u onaj plan kapitalnih investicija i spremno je da za investiranje, odnosno za realizaciju, pomenimo samo putni pravac Vrelo i Jelovica, koji je takođe loš, takođe sam bio pre nekoliko dana tamo. Projekat je urađen, selo Šugrin takođe projekat urađen, pomenuli smo Rasnica Sinja Glava projekat urađen. Tako da... Zaskovci. E sad, dolazimo do ovog drugog programa, to je održavanje nekategorisanih puteva. Već smo pomenuli Kamik Berovica, pomenuli smo... Jesmo to okončali. Jesmo. Selo, koliko to otprilike... Pa takođe nekih milion i po evra će biti za selo. Za selo, da. Dobro, ravnopravno. Da. Ajde, nekategorisani, jer tu spadaju i oni kako ih zovu šumski putevi. Da, da, atarski putevi, to je atarski, to. Atarski, da. I neuređeni putni pravci ka samim selima. Dakle, mi smo ove godine, odnosno grad Pirot je opredelio takođe rekordan iznos od 12 miliona dinara. Bilo je ranije godine 8, prošle godine 10, ove godine 12 miliona. I mi taj program, on je takođe usvojen na zadnjoj skupštini grada. Taj program se takođe radi iz dva dela kao i program redovnog održavanja. U prvom delu pobrajamo nekoliko putnih pravaca koji će se raditi, a u drugom delu ostavlja se određen fond sredstava za realizaciju drugih zahteva mesne zajednice koje stižu u toku godine i upravo za uređenje tih manjih atarskih putova. Koji su to putevi? U mesna zajednica Sopot, lokacija Presečki potok, jedan putni pravac dužine 550 metara, zatim Rasnica Sinja Glava, to sam pomenuo malo čas, kilometar i 200, putni pravac Obrenovac, Milojkovac, takođe ovaj, u lošem stanju, 2 km, zatim atar sela Gornja Držina, put od Gornje Držine do manastira Svete Nikola 2,5 km. Jalbotina će se raditi put kroz samo selo u dužini od 1,5 km i Kamik Berovica, malo prepomenut, u dužini od 3 km. Dakle, to su putni pravci koji su pobrojni, koji će se sigurno raditi, a u drugom delu programa, takođe, kažemo, stavljeno je određen fond. Jalbotina tamo oko one česme, katastrofa, ne može se priča. I, kažem, drugi deo programa će se realizovati još ovaj zahteva mesnih zajednica. Mi otprilike iz tog programa svake godine radimo nekih 20 do 30 sela budu obuhvaćeni tim programom, jer puno je tih, kao što ste rekli, poljskih, šumskih, atarskih puteva, tako da raznorazni zahtevi mesnih zajednica stižu i mi gledamo da ono što je realno i što je moguće da što više poslova iz tog programa odradimo. A koja trasa će ići prema Berovici? Odavde Kamek Pasjaš pa tamo ili oko, okolo preko Jagbotina? Ja sad ne mogu da vam opišem, znam koji će se putni pravac raditi ovdje iz Kamika kad se krene. Sad. Od Kamika po pravo, da, tu sam da, bio. Da, taj. Da.
tamo gde ima malinjak neki. Pa dobro, sad detalje ne znam, ali... Idemo dalje. Šta je ostalo? Ajde te kapitalne investicije, šta, evo ga, bazen se radi? Bazen se radi, da, ovaj, bilo je naravno malo zastoja oko, tokom zimskih meseci, lošeg vremena, s ovim lepim vremenom radovi su intenzivirani, radi se zaista na više polja i privršava se behaton, toaleti, tribine, tako da za sada sve to teče bez problema. Naravno, izvođač je verovatno problemu s obzirom na ovaj porast mnogobrojnih porast cena mnogobrojnih ovih materijala, ali ugovor je napravljen kad je napravljen, tako da je on dužan to da poštuje. Za sada nema sa tog aspekta da će kažem, biti nekih većih problema. Za sada ovaj jedan aneks je bio krajem prošle godine, ali ne za produženje roka, ovaj za neke druge stvari, tako da ovaj za sada nemamo najave produženja roka, čekamo da vidimo. Kažem, poslovi se odvijaju dobrom dinamikom, da li će to biti dovoljno da se ispoštuje ugovoreni rok, vidjet ćemo, ali... Za sada... Kad je kraj? Pa to je 365 dana od početka radova, dakle to je negde, ja mislim, u avgustu kako se pada godina. Daj Bož. Ali vidjet ćemo, znači investicija je zaista kapitalna, ogromna, za sada sve to ide svojim tokom i ja očekujem da se tako i nastavi. Radova izvode neke Nišlije? Da, da, firma iz Niš, Sibinvest. Da. Dobro. Šta još od kapitalnih drugih za ovu godinu? Pa za ovu godinu je planiran početak izgradnje saobraćajnog poligona, s obzirom da se ovde poligon gasi. On će biti na lokaciji Vašarišta. Prva faza radova za taj poligon je ovaj, predviđena za ovu godinu. Ta faza radova će omogućiti vršenje tih obuka za vozače, tako da i ta investicija će biti početa ove godine. Nabavka još uvijek nije sprovedena. Projekat nismo radili mi, tako da detalje trenutno ne znam, ali predviđene budžetom grada i bit će ovaj, realizovano. Mi, malo pre smo pomenuli, mi trenutno radimo i niz projekata za ažuriranje tog plana kapitalnih investicija koji će biti, ovaj, koji se ažurira tokom svakih godina i koji će biti predmet tih narednih investicijnih godina, tako da ne znam da li to da pominjemo koje projekte trenutno radimo, ali ono što se tiče radova za ovu godinu, to smo prilike pomenuli i to je tih 4,2 miliona evra ili 500 miliona dinara koji će biti uloženi u infrastrukturu grada za ovu godinu. Šta je sa autobuskom stanicom u smislu pogleda u budućnost? Mi smo za autobusku stanicu, za novu autobusku stanicu koja će biti na lokaciji kod tunela Sarlah, uradili plan... Dokle se stigli? Urađen je plan generalne regulacije, plan detaljne regulacije prošle godine, on je usvojen i na snazi je. Trenutno treba da se pokrene postupak rešavanja imovinskih odnosa, s obzirom da je to vlasništvo države Srbije. Nakon ovaj, tog rešavanja imovinskih odnosa uslediće izrada projektne dokumentacije i ovaj, izgradnja, tako da je to jedan dugačak postupak, ali sa ovim prvim korakom, najbitnim, taj izrada plana je urađena i mislim da onako kako je zacrtano tim planom, zaista će Pirot obiti u nekom trenutku kada to bude sve završeno. Da 2025. modernu i funkcionalnu autobusku stanicu. Sad zaista ne mogu da licitiram jer, ovaj, kažem, trenutno se radi na rešavanju imovinskih problema. A šta sa druge strane? Sa druge strane koridor. Tamo prema Gnjilanu, onaj prostor što su raščistili ispod nadvožnjaka pa dalje. Zaista ne znam trenutno namenu, ovaj, niti znam ovaj, kako je imovinska slika. Tu Bistrica gde prolazi slika. Znam za koji potez mislite, ali ne znam ni namenu, ni trenutno imovinsku situaciju. Tamo. Ovaj teren sa veštačkom travom? On se radi, takođe bilo je naravno malo zastoja tokom zime. Upravo ispostavljena prva privremena situacija. Tamponira se ovaj drugi sloj tampona i ovaj, ja očekujem da to bude tokom proleća završeno. Vi ste košarkaški čovek, ali ste i sportski. Viđam vas i na futbolu. Ima li nekih zadataka vama datih da se konačno sređuje gradski stadion? S obzirom na to da je kupljen hotel, jer neko makar u naznakama rekao, ajde razmišljajte o tome da udarimo trijeksera u gradski stadion. Pa dobro, za sada takvih naloga nema što se toga tiče. Na kraju krajeva grad je postao vlasnik hotela tek pre nekoliko meseci, tako da je sada zaokružena ta slika i ja verujem da će u nekim narednim ovim mesecima i godinama biti data akcenat i gradskom stadionu. To će verovatno biti takođe
jedna velika i kapitalna investicija, uređenje tog prostora i samog stadiona, ali kažem, uslov za tako nešto je tek pre nekoliko meseci stvoren, tako da verujem da će u narednom periodu biti dat akcenat. Koliko se ja sećam, možda grešim, da su rekli za ovaj sa veštačkom travom da bi negde april, maj trebalo bude gotovo. Tako, tako je u planu. Tako. Pa, jel ga procenjujete tako? Ja mislim da će biti to u ugovorenom roku. Dobro, sve se plašim da nešto ne čujem, ne zaboravim. Imate li vi još nešto da ili je ovo plan? Sve smo pretresli. Pa pretresli smo, da, sve investicije, govorili smo i o planskoj i o projektnoj dokumentaciji na početku razgovora. Mi trenutno izrađujemo plan generalne regulacije Temska, izmene plana generalne regulacije Piro centar, tako da stalno smo naša služba... Da, domljena. Dom vojske, znate da je ušao u plan državnog budžeta za ovu godinu. Bila je raspisana javna nabavka, koliko ja znam, nije uspela u tom prvom ciklusu. Na koji način će biti izabran izvođač, zaista ne znam, to mi ne radimo. Čujem da se vodi neki pregovarački postupak sada za izbor izvođača, ali očekujemo u svakom slučaju da se izabere izvođač i da se tokom ove godine krene sa radom. Mi smo tu takođe direktno zainteresovani da vršimo uslugu stručnog nadzora, da li ćemo to uspeti da obezbedimo, s obzirom da to ne ide preko grada, nego preko kancelarije za javno ulaganje, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju ta investicija je vrlo bitna za grad i kažem... A ministarka je bila, je li nešto najavila? Ne znam, nisam bio... Niste bili. Dobro, kažete mi, šta sa baštom starog doma? Vojske ste u toku. Tamo se radi, znate sami, ova izgradnja letnje pozornice, takođe investicija koja je ugovorena prošle godine, izvode isto firma Drumovi AID. Urađeni su zemljeni radovi, instalacije, ozidana je sama bina. Koliko para? Tu je 15 miliona dinara predračunska vrednost te investicije, radi se posebno toalet i tako da će to biti u tom nekom planiranom roku do kraja, verovatno maja meseca gotovo. Miloš Cavlić je na sva zvona najavio i izgradnju nekog prostora za neke veće događaje, pa je određena ova bivša otvorena pijaca. Zato se tu stiglo? Zatvorena pijaca, ne otvorena. Bivša zatvorena pijaca. Da. Pa projekat je urađen prošle godine kompletno za tu zatvorenu pijacu, odnosno za taj budući sajamski prostor. Predviđeno je kompletno renoviranje tog prostora, njegovo uređenje i privođenje toj nameni. Koliko ja znam, grad Pirot je za prvu fazu realizacije tog projekta aplicirao pri nadležnom ministarstvu. Očekuje se konačno završetak tog konkursa i eventualno dobijenje sredstava. Od toga će zavisiti da li će ti radovi krenuti još ove godine. Znate šta je pojava? Ja sve da vas pitam, pa kao ajde da vas ne stavljam u neprijatnoj situaciji. Velike radove dobijaju firme van Pirota, ali odmah oni uzimaju podizvođače i mnogi od tih podizvođača su, recimo, ovaj trg, neki Paraćinaca, radili su naši. Kažu da, oni nama dadu, mi radimo za Siću. Zar ne mogu, ja ću sad kao ovi predizborna kampanja, zar ne mogu naše firme da to dobijaju? Ili na tenderu obično prođe neki drugi? Pa ne, uslove tendera postavlja one koji sprovodi tender i ja mislim da mi nismo, odnosno ni grad Pirot, ni mi koji dajemo te neke tehničke uslove, nismo u tom pogledu, da kažem, strogi, niti ograničavamo mogućnost učešća i drugih firmi, tako da je tržište otvoreno. Na kraju krajeva veliki i najveći broj tendera dobiju pirotske firme. Evo sad smo pominjali firmu Nema problema i Drumove. Pa dobro, to su sitni poslovi. Pa nisu sitni, to je sve, kad se uzme u zbiru, to je zaista impozantna brojka. Bazen radi firma SIB Invest, naravno za takvu investiciju je potrebno i veća dokumentacija, veći, odnosno stroži pa na bazenu rade i pirotske firme. Uslovi. Oni prilikom konkurisanja daju spisak tehničke opremljenosti, odnosno građevinskih mašina, spisak radnika koji će raditi, izvoditi radovi, oni su dužni to da poštuju. Dakle, sad konkretni slučaj. Je to njihova stvar da traže podizvođače ili je to u okviru dogovora?
Pa njihova je stvar u smislu da... Bazen rada i naši. Kubik Trans, da, Kubik Trans radi na Veštačkoj travi. A Kubik Trans je dobio tu nabavku. Da... A ova firma iz Beograda, šta je ona? Koja firma iz Beograda? Firma iz Beograda, da, one su dobili travu sigurno da radi. Da, to je konzorcijum firmi, tako da i Kubik Trans je nosio s tog ugovora, tako da... S te strane, kažem, tako stoje stvari. To je to, ambiciozni planovi. Vaša procena da će ovo sve realizovati? Pa, znate kako, imamo dobre iskustva iz ranih godina. Ove godine, naravno, to je sve podignuto na još veći stepen. Dobro je krenulo, kažem, projektna dokumentacija je spremna, nabavke su krenute na vreme, sprovode se u, baš u, onako, u tom fokusu rada gradske uprave, upravo sprovodnje tih nabavki, tako da svi su preduslovi stvoreni na izvođačima i na nama je da samo to realizujemo. Nadamo se naravno lepom vremenu i pred nama je puno meseci, na kraju krajeva vi znate da građevinska sezona je kod nas počela, traje tamo do novembra meseca, takvi su vremenski uslovi i očekujemo da ne kažem sve, ali veliku većinu poslova realizujemo ove sezone. Kako ćete vi izvođači rešavati poskupljanje goriva? Pa mi smo za dobar deo projekata izvršili reviziju, ne samo goriva, mnogi su građevinski materijali poskupili, dobro, da. Ti ulazni inputi, mi smo uradili reviziju projekata tamo gdje smo smatrali da je to potrebno i prilagodili smo ovaj iznose iz tendera stanju na tržištu, tako da eto, prve nabavke koje su sprovedene uspjele su, znači nije bilo ovaj neuspješnih nabavki, dakle mislim da smo našli taj tu vezu između trenutnog stanja na tržištu i onoga što piše u projektima i ja očekujem da se tako nastavi i da većina nabavki bez problema uspe. Gospodin Silarov, čekao sam vas 3 mjeseca da razgovaramo. Konačno sam uspeo, hvala vam lepo. Želim vam svako dobro i samo naprijed. Hvala najviše.